I nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, poslanik SNS-a, gospodin Vladimir Đukanović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Poslanik, doktorant, čovjek koji je dobio najviše aplauza na posljednjem skupu glavnog odbora SNS-a. Čovjek koji govori iz svoje glave, često osporavan, priman sa nerazumevanjem, proglašavan za ekstremistu, za ne znam šta, ali ti trpiš taj svoj usud i... Čovjek mora u životu da ima neki svoj stav, mislim. A zašto tebe aplaudiram? Pre nego što si govori. Pa ja mogu da ti kažem, mislim, neki moj stav. Mislim da je to bio više aplauz nekog obespravljenog sveta u Srpskoj naprednoj stranci koji je negdje dal kroz mene video da je neko progovorio u njegovo ime. I ja tu više nisam mogao trpiti. Dobra, ti si govorio u tvoje ime i sviđalo se to nekima i u stranci? Ne sviđa se to gotovo nikomu u mojoj stranci. Sem Vučiću koji je to ukapirao, odnosno koji je shvatio šta zapravo samo članstvo želi i mora da kažem jednim delom čestitom u predsjedništvu naše stranke koje to ljudi razumeju jer se kreću. Znate, kod nas imate ljude koji idu među narod, koji razgovaraju s ljudima, koji obilaze Srbiju, koji vole to da rade. A imate i one koji tako sede po strani, prekrste ruke baš ih briga, tu su na funkciji, to je to. I nažalost je to tako. Koji od vlasti koriste samo onu slast što ide uz vlast. Pa jeste. Ali nije, mislim, ja ne mogu to da čak ni njih ni da kritikujem. To je uvijek u svakoj vlasti na svetu je to tako. Nije to ništa novo. Nažalost je to tako uvijek prisutno, ali iskreno da nije Vučića, koga poznam tolike godine, ja bih 100 puta digao ruke od toga. Nego me nervira, sam stvarao tu stranku 2008. zajedno sa njim. I onda me nervira da neko pokušava na mala vrata tu da uđe i da maltretira sve one čestite ljude koji su tu stranku istvarali i koji dan danas ginu za nju i onda jednostavno ja progovorim. Evo, ti često govoriš da Srpska napredna stranka i ne vlada Srbijom, nego se po inerciji nastavlja vlast druge Srbije od 5. oktobra, koja je iskoristila i ovu vlast da ostane elita, neprikosnovena, čije interese niko ne sme da ugrozi. Ja to inače tvrdim, nekada se ovako nasmeju ljudi. Vučić ima neviđenu podršku građanstva i sama Srpska napredna stranka, zahvaljujući njemu, mislim, da se ne lažemo, bez njega to je šala komika. Ali, zahvaljujući njemu, on ima toliku, Srpska napredna stranka ima toliku podršku. Međutim, Srpska napredna stranka suštinski nema vlast. Kako nema? Tako lepo. Vi imate bar 5 segmenata u društvu, a to su vam kultura, mediji, pravosuđe, prosveta i ove nezavisne institucije, gde nema nikakvog uticaja na, ja mogu kažem, na žalost, stranke koja je dobila najveće poverenje građanstva. Dobro, u pravosuđu čak i ne možete, ali opet i ovo nema smisla. Da li su oni zaista nezavisni ili su nezavisni od svoje države, a u mnogo čemu su zavisni neki drugi. Evo, svaki službenik neke ambasade možda naruči u Beogradu i u Srbiji bilo kakvu presudu, a nijedan naprednjak to ne može. Ma ne da ne može, nego će i da odgovara. Znači, nije to, i nesporno, i treba svako da odgovara po zakonu. Da vam je rođeni otac ako je skrivio nešto, neka odgovara, kak je to vez ima. Ali ovdje suština u tome da ta takozvana neka očigledno duboka država, koja, nebitno koja vlast... I postoji duboka država. Ma postoji, to vam je, to su razni ti službenici koji su oni infiltrirali po dubini, koji suštinski razaraju sistem. I vi, ako ste deo vlasti koja zaista neke tradicionalne vrednosti zagovara, vi nikada ne možete u ovom društvu da dođete u situaciju niti da napredujete, niti da negde nešto ostvarite, niti da se vaše mišljenje uvaži. Vi ćete uvijek biti označeni kao retrogradna snaga, kao neko ko vuče Srbiju nazad i tako dalje. Obrnuto. Ako ste deo ove takozvane drugosrbijanske elite, pa čak i ako pretrčite negde i šta je znam, znači vi ste slavljeni ovde kao najumniji čovek na kugli zemaljskoj i samo se vaše mišljenje uzima kao merodavno. I to je ono što mene izluđuje u Srpskoj naprednoj stranci, što naši ljudi, očigledno tim obojenim revolucijama slabo su čitali, oni to ne uviđaju koliko je to opasno. Ti ljudi po dubini razaraju sistem. Razaraju sistem, a mi se ulagujemo time što smo dobili podršku građana. Ona jeste važna, ali suštinsku vlast drži onaj koji po dubini drži sve, a tu vi ne možete ništa. Znači, ovih 5 oblasti, Vučić nema nikakav uticaj.
Niti ima Srpska napredna stranka. To je katastrofa. Oni tu mogu da ucene, da rade šta hoće, da upadnu u rektorat, da postave koga oni žele, da ako ti postaviš nekog koga ti smatraš da je kvalitetan i dobar, a oni kažu, oni se njemu suprotstave, taj neće nikada zasesti na to mesto. Jel bi ti mogao da uđeš u rektorat? Gde u rektorat? To što su oni uradili u svetu bi kvalifikovali kao teroristički akt. Evo, probajte u Americi da zauzmete državnu instituciju i kažete, mi smo uzeli ključeve. Znači, u roku od pola sata, recimo, upala bi vam antiteroristička jedinica neka, pohapsili bi vas, čak bi neki upucali, to nemaju da imate nikakve dileme. To je u zemlji demokratije kakva je Amerika. Ovo ovde kod nas. Znate, ja razumem gospodina Vučića i taj maksimalni prag tolerancije prema našoj opoziciji. On smatra nek rade šta hoće. Pa šta sad to znači da rade šta hoće? Da li sad to znači da sutra možemo vi i ja upadnemo nekome u nečiju kuću i kažemo mi smo sa tebe zauzeli kuću, možemo da radimo šta hoće? Dobro, ti ja ne možemo ništa. Pa mi bi bili uhapšeni. I s pravom bi bili uhapšeni, jer vi ne možete da uđete u rektorat, u državnu instituciju i kažete ja sam sad to zauzeo. I pazite, ja uslovljavam komisiju univerzitetsku da mora da kaže da je Siniša Mali plagirao doktorat, jer ako ne kaže, mi ćemo opet da blokiramo. Oni kažu rektorki, ona je položila ispit, a diplomski će biti kad proglasi... A je li tako? Vidite sad šta se tu radilo, to je vrlo perfidno. Siniša Mali je diskreditovan za sva vremena. I to samo zato što je pretrčao, odnosno ne pretrčao, nego je čovek racionalno sagledavao i došao je na stranu neke normalne Srbije koja gleda napred. Je ovo kazna za Sinišu Malog? Pa, pazite šta su oni njemu radili. Oni su napravili takvu atmosferu da jedino može ispravno da bude da je plagirao. Ukoliko bi bilo obrnuto, onda će reći da je to režimska komisija, da je to pritisak vlasti na komisiju bio i tako dalje. I Siniša Mali u naučnim krugovima, u bilo gde, uvek će ostati kao neko ko je nešto plagirao, iako čovek to, čak i ako se utvrdi, definitivno nije uradio. E, to je problematično. Znači, on je diskreditovan za sva vremena ovde. Zašto? Zato što ti ljudi će uvek kreirati javno mnjenje i reći, ne, ne, ti si plagijator. A kad biste uzeli sad da ispitujete njihove doktorate, njihove diplome, posebno to Karapandže, na primjer, vi biste se zgranuli, a njima ne sme niko ništa da kaže. A zašto ne sme niko da kaže? Jer oni imaju logistiku, podršku ambasada, podršku nevladinog sektora, podršku medija i tako. I vi ste suštinski ovde obespravljeni. I taj aplauz tih ljudi u šumicama je bio aplauz obespravljenog sveta stranke koja je na vlasti, a koja suštinski nema nikakvu vlast. Kako može da stranka bude na vlasti, a obespravljena? To je čisto ludilo u ovoj državi. Zato što su ovi napravili takav sistem kada su formirali tu takozvanu četvrtu granu vlasti od ovih nezavisnih institucija. Vi imate jedan deo vlasti koja je takozvana ta nezavisna, koju niko ne kontroliša, oni kao kontrolišu sve. I vi ne smete njima nigde ništa da kažete. Vi ne smete ništa da se suprostite. Oni su bogovi u ovoj zemlji. Evo, u posljednje vreme nametnuo se kao vrhovni moralni sudija u Srbiji, akademik Teodorović. Čovjek, profesor bivši saobraćajnog fakulteta, koji se afirmisao sa tezom da gradski saobraćaj treba organizovati kao košnicu pčela. I čovjek koji je doktorirao na pčelama, on sam kaže da nije izgradio ni jedan metar autoputa, ni jedan metar mosta, da nije trotoar. On je teoretisao čovjek. Da, on je se bavio pčelama kao penzionisani policajci, oficiri, JNA, i on je sudija za pamet u Srbiji. Ali vidim, Mariću, šta je problem? Znači, on je metafora, mi nemamo ništa protiv njega. Ne, nemam ništa, i svaka čast sa njegovom naučnom radu je... I neka gaji pčela je... Nije to sporno. Ali on se ovde uzima kao vrhovno božanstvo naše neke naučne elite. Probajte da uzmete negde, citirate akademika Vasilja Krestića. Pa vi biste bili srpski nacionalista, retrogradna snaga, autor ovoga, kako se zove, memoranduma i tako dalje i tako dalje. I vi biste bili uništeni ovde. Pa on je čak Kostu Čavoško, koji je pristalica Dveri bio, koji je sad samo zato što je rekao da ne mogu ovde da se izbori odlažu, zato što to nije u skladu s Ustavom, sad je već negde diskriminisan u naučnim krugama, ne, ne, ne može. A pogledajte samo kako je to bezobrazno i što oni radi. Boško Obradović, koji je dojuče bio na listi za zabranu, koga je Đilas tražio da bude zabranjen kao partija zbog njegovih stavova, danas je on društveno prihvatljiv. On je danas sjajan, super, on je sad čak umiveni desničar, čovek koji je patriota i tako, samo zato što je otišao na njihovu stranu. Svako
Čekaj, da si ti prešao na njihovu stranu. Ko, pa ja bi bio... Tebi bi radio... Tebi bi radio Fokus bio zaboravljen. Ma kako, ma ništa. Pa Boško Obradoviću su... Čekaj, on bio kod tebe gost. Jeste, bio je ranije gost i nije to sporno. Ali Boško Obradović je bio čovek koga su ovi koji su Savezu Srbiju želeli da zabrane. Oni su podnosili ustavnu inicijativu da se Dveri i Obrazi 1389 zabrane. Danas je Boško Obradović kao takav jako prihvatljiv, ali svako koji je odande došao na ovu drugu stranu, odnosno koji je shvatio da ova zemlja ide napred i da ovo što Vučić radi je sasvim super, e, taj je uništen u javnosti. Uništen! I pogledajte, tačno se cilje ljudi, ili koji su nepopravljivo nacionalno i tradicionalno orijentisani ljudi, ili ljudi koji su zaista bili nekad u njihovim redovima, ali su shvatili da to što ovi rade nije normalno i shvatili su da ovo što Vučić radi je daleko bolje. Ti ljudi su uništavani u našim medijima, a slave se svako ko je prešao na drugu stranu i... Nebitno, možeš ti da praviš, možeš da nosiš vešala, možeš da pretiš, da ubijaš, nije važno, ti si sad ovde naučna i kulturna elita. I to je problem ovog društva, zato što ta stranka koja je na vlasti ima diskriminisane ljude koji su i ranije bili diskriminisani i ti isti koji su ih nekada diskriminisali i danas ih diskriminišu i oni su totalno obespravljeni, a nažalost, ova grupacija ljudi koja je formalna opozicija suštinski po dubini očigledno ima vlasti i mogu da rade šta hoće u ovoj zemlji. Ovo je bio neobičan pogled na našu stvarnost i jako si dobio najveća pogled, tebe često u stanci ne razumije. Pa nije da ne razumije, mislim da gospodin Vučić to veoma dobro razumije. A sad, što ima nekih i kod nas, koji tekako sarađuju s ovim drugima i koji su deo te drugo srpske... A čekaj, je li ima neki iz Vučića okruženja koji daju signale... A sad, da li ima baš iz okruženja, ali imaju predsjedništvo i ba zna se to šta. Mislim, nismo mi budale. To vidite. Vidite ko je napadan u medijima. Vidite po tome. Vidite kog mediji ne diraju i kome čak kada i pokaže se i ole naznaka da bi taj bio smenjen, oni krenu da ga brane. I kažu to onda jedini razumni naprednjak i tako dalje, sad ga eto smenju, a vidite tačno koga napadaju. To se iz aviona može da vidi o čemu se radi. Mislim, nismo ni ludi ni blesavi. Ali, nažalost, u ovom društvu... Dok će to biti tako? Dokle će biti tako dok se jednom ne krene u jedan odlučan obračun sa tom takozvanom elitom koja ovde još od Titovog vremena maltretira sve ovde ko bio i ole ko nacionalno razmišlja, taj ovde potpuno uništen i diskriminisan. Čiji očevi su imali mandat Kominterne i Moskve da uteruju život i smrt u Srbiji. Oni su sad dobili mandat drugi. To je do 48. 48. Da budu komesari srpske demokratije. Ista, sve je to u porodici. Hvala. Hvala vam. Kolega Ivan Ivanov.